Zeka! Toga dana u kokošincu je sve delovalo uobičajeno. Petao se šetao, a kopke su se svađale oko crva. Crv je moj! Ja sam ga videla, ja sam ga prva videla! Smirite se, devojke! Najednom nešto je puklo. Šta je to? Šta je to? Hej, šta je to puklo? Šta se desilo? Šta se desilo? Ćao, Zeko, da li ti znaš šta se desilo? Najednom je nešto puklo. Ha, pa to sam bio ja! Dakle, Zeko, nije lepo kada neko laže, ti ne možeš da proizvedeš takav zvuk. Mogu! Kako? Evo reći ću ti kako, ali da mi obećaš da ćeš me voditi sa sobom. Obećavam. Imam balone! Razumeš? Šta tačno da razumem? Haha! Dobro, Zeko, obećao sam, povešću te sa sobom. Stvarno! Znam da ću se kajati, mogu li još malo da razmislim? Ma, idemo, obećao sam. Ajdemo! U redu, Zeko, ići ćemo, ali molim te da budeš dobar. Molim te, budi dobar. Biću. Nemoj da plašiš velike životinje. Ne brini. Molim te, Zeko, slušaj me. Poslednji put si bio nestašan. Meda je bio ljut. I tako su naši drugari stigli trčeći do jedne pećine. Zeko, šta mi ovde tražimo? Jao, šta se to čulo? Šta se čulo? To bežimo! Bežimo, Zeko! Čekaj me, čekaj Petko! Beži, Zeko! Hej, kuda su svi nestali? I zašto niko neće sa mnom da se druži? Ja zaista ne razumem. Zeko, sa tobom stalno neki problemi. Ne može normalno dan da prođe. Zašto sam sad ja kriv? Ništa nisam uradio loše. Pa, kad ti nisi tu ne bude nikakvih problema. A kada si tu, stalno ih bude, razumeš? Hoćeš da kažeš da sa mnom nikad nije dosadno? Ne, hoću da kažem da je s tobom uvek opasno. Život je nekako bezbrižan kad ti nisi tu. A ja nekako mislim da se ti mnogo plašiš. Ko? Ja se plašim. Šta pričaš to, Zeko? Čuveni petao Petko nečega da se plaši. Da, stalno si uplašen. U redu, dokazat ću ti da se ne plašim. Hajmo dalje kroz šumu. Hajmo! Ne znam zašto imam čudan osjećaj da nas neko posmatra. Zeko, mogu li nešto da ti priznam? Reci, Petko. Mislim da smo se izgubili. Zašto to misliš? Ne razumem. Čekaj, šta ako smo se stvarno izgubili? Šta ćemo ako smo se izgubili? Reci, Petko, šta da radimo ako smo se izgubili? Svakako moramo ići dalje. Hej, Petko, pogledaj! To je Lija! Hej, čao drugari! Slučajno sam čula vaš razgovor. Da li to znači da znaš da nam pokažeš izlaz iz šume? Nažalost ne znači. I ja sam se izgubila i evo već par sati pokušavam da nađem izlaz. Može slobodno da krene sa nama. Zajedno ćemo lakše naći izlaz. Pa nije problem, bila bih vam zahvalna. Malo sam zabrinuta pa će mrak uskoro. Nije problem, šta misliš na koju stranu da krenemo? Ne znam, možda tamo. Tamo ne bih išla jer sam već bila, a odande se čuo nekakav medved. Medved? Da, i mi smo ga čuli. Ni ja ne bih išao na tu stranu. Pa dobro, kuda onda da krenemo? Šta misliš? Mislim da je najbolje da nastavimo istim putem kojim ste i išli. I meni se čini da je tako najpametnije. Lio, baš lepo što smo te sreli. Falilo nam je društvo. Da, i meni je baš drago što smo se sreli, drugari. Ne znam zašto mi ova Lija nešto sumnjiva. Ljudi, ne znam za vas, ali ja sam baš umoran. Šta kažete da stanemo malo i odmorimo se? Upravo si, Petko, i ja sam umoran. Hodamo ceo dan, šta mislite da stanemo ovde, na primer? Šta kažete? Tako su naši drugari naše panjeve iseli da odmore. Ne znam koliko nam je pametno bilo da sednemo. Zašto misliš? Uskoro će pasti mrak. Mrak? Pa šta ćemo kad padne mrak? Mislim, bit će mračno. Ne brini se, Petko. Sakupit ćemo granje i založit ćemo logorsku vatru. Jupi, logorska vatra, jedva čekam. Da, ja inače jako dobro znam da ložim logorsku vatru. Išla sam u društvo istraživača. Društvo istraživača, to zvuči uzbudljivo. I jeste uzbudljivo, Zeko. Proživjeli smo razne avanture. Pričat ću vam jednom prilikom. Jedva čekam, Lio, ti si baš zanimljiva. Hvala ti, Zeko. Išla sam i u muzičku školu. Hoćete nešto da vam otpevam? Nemoj sad da pevamo, Lio. Hajde da sakupimo to granje. Da, hajde da sakupimo pre nego što padne mrak. A kad padne mrak, doći će Vuk. Šta? Vuk? Ljudi, čuje se Vuk! Bežimo! Odmah bežimo, Zeko! Čuješ li Vuka? Ustaj, Zeko, zašto sediš da ne čuješ Vuka? Bežimo, Zeko, bežimo! Opet
završio. Petko, Lija i Zeka su sakupili granje, založili vatru i zapričali se do duboko u noć. Petko se hvalio svojim hrabrim podvizima, a Lija i Zeka su ga pomno slušali i pravili se da mu veruju. U jednom trenutku svi su se smorili i utonuli u dubok san. Ujutro su nastavili da tragaju za izlazom iz šume. Hej, drugari, šta se tu čuje? Ako mene pitate, čuje se reka. A gde je reka, tu je izlaz iz šume. Razumeš, Zeko? Da, naša reka. Konačno smo uspeli da nađemo izlaz. Da, Lio, pogledaj, spašeni smo. Drugari, ja vas ovde napuštam. Kako to misliš? Lepo. Pa sad ne ideš sa nama? Da, Lio, zar nisi rekla da si se i ti izgubila? Samo sam se šalila, drugari. Sve vreme sam znala na koju stranu treba ići i gde je izlaz iz Pa šume. ti si sve vreme znala gde je izlaz. Naravno da sam znala. Pa ja stanujem u šumi, a poznajem i Medu i Vuka. Poznaješ Medu? I Luka. Lio, baš si nas lepo nasamarila. Ne kaže se džabe lukav ko lisica. Da znaš da jesi. Ali moram priznati da ćeš nam faliti sad. Slažem se, mada uvek možeš svratiti do kokošinca. Da, Lio, svrati da se ispričamo. Baš nam je bilo lepo sa tobom. Samo ako može bez smicalica sledeći put. Dogovoreno. Pozdrav, drugari. Ćao, Lio, pozdravi Vuka i Medu. Što se mene tiče, ne moraš baš da ih pozdravljaš. Petko je dopratio Zeku do njegove kućice i zaputio se ka svom kokošincu. A mi se, drugari, vidimo u sledećoj avanturi Petka i Zeke na kanalu Kutak za decu.